zahvalim svim autorima što su dali svoj pun doprinos, dakle da generalno ovaj rad vidi svoje svetlo i da bude izložen na kraju krajeva na ovom jednom skupu koji mi zovemo Međunarodna konferencija bezbednost saobraćaja u lokalnoj zajednici, jer smatramo da je ovo jedan od radova koji je ključan za praćenje stanja bezbednosti saobraćaja, s obzirom da su indikatori bezbednosti saobraćaja upravo jedne od, da kažem, mera ili aktivnosti koje se u poslednje vreme sprovode i realizuju u smislu merenja, praćenja, izveštavanja itd. i kao jedna od ključnih stavki bez koje ne možemo ni pratiti stanjem bezbednosti saobraćaja, niti meriti efikasnost primenjenih mera, niti uočavati ključne probleme, niti bilo šta od onog što nam značajno može uticati na unapređenje bezbednosti saobraćaja. Ja bih rad počeo tako što moram da vas podsjetim da imam ove tri ključne elemente u sistemu bezbednosti saobraćaja koji kažu da mi moramo prvenstveno da poznajemo postojeće stanje da bi na osnovu tog postojećeg stanja mogli da definišemo neko željeno stanje, neki cilj koji težimo, a da bi to dostigli moramo da primenimo odgovarajuće upravljačke mere. I sad ovdje svako od vas prisutni bez obzira u koje, da kažem, kompanije, instituciji, preduzeće i tako dalje radi, može sebe da prepozna da li pripada ovom prvom delu gde se vrši analiza postojećeg stanja, da li ovom poslednjem delu, dakle, gde se definišu ciljevi ili eventualno u ovom delu koji definiše i realizuje upravljačke mere. Neki od njih pripadaju i više, u više od ovih segmenta. Možete onda primetiti da bez kvalitetnog uspostavljenog i izmerenog postojećeg stanja, mi generalno ne možemo ni da znamo gde se nalazimo, a kad ne znamo gde se nalazimo, jel da, ne znamo ni kud smo krenuli, niti gde možemo da stignemo i zbog toga moramo da analiziramo i broj posljedice saobraćajnih nezgoda, moramo da analiziramo stavove učesnika, moramo da analiziramo institucionalni okvir bez obzira da li se on analizira na nacionalnom ili nekom nižem nivou i kao što vidite ovde je bodirano, moramo da analiziramo i stalno, kontinuirano pratimo indikatore bezbednosti saobraćaja i ovaj rad upravo se tiče indikatora bezbednosti saobraćaja, odnosno metodologije za merenje bezbednosti, za merenje tih indikatora bezbednosti saobraćaja. Moram odmah na početku da kažem da Agencija za bezbednost saobraćaja je bila ta koja je prva prepoznala suštinu indikatora bezbednosti saobraćaja i davne tamo 2013. godine, kažem davne zato što je to već 5 godina od kad je uspostavljena prva nacionalna metodologija za praćenje indikatora bezbednosti saobraćaja, iza nas praktično imamo 5 godina merenja, 5 godina praćenja indikatora bezbednosti i saobraćaja i samim tim možemo da se pohvalimo da smo možda najbolji u celom svetu, jer nijedna zemlja ovako detaljno i često ne prati indikatore bezbednosti saobraćaja, najrazvijeniji to prate u najboljem slučaju jednom godišnje ili jednom u dve godine, neki uopšte ne prate, a oni koji žele da upravljaju bezbednošću saobraćaja, ti najrazvijeniji, kažem, možda jednom godišnje. Mi smo, dakle, kao saobraćajni fakultet, bili izvršila ste prve studije, pripreme te prve nacionalne metodologije i zajedno, da kažem, sa Agencijom za bezbednost saobraćaja koja je prepoznala značaj cijele ove priče, uspeli da definišemo i da postavimo taj metodološki okvir uopšte kako treba raditi s indikatorima bezbednosti saobraćaja, kako ih meriti, koji su to načini, kako na kraju te podatke koristiti. Kao što rekao, prva je bila 2013. godine revizija, prva metodologija i ona je definisala da se dvaput godišnje vrše merenje indikatora bezbednosti saobraćaja u proleće i jesen. Tačno su definisani koji su to ključni indikatori, za svaki od indikatora bezbednosti saobraćaja je definisano na koji način se meri i zbog čega je on važan i kako će se kasnije ti podaci obrađivati, prikazivati i koristiti u sistemu upravljanja bezbednosti saobraćaja. Nakon 5 godina, dakle 2017. godine, agencija je opet prepoznala značaj da mora nakon nekog vremena, i to je ono što je suštinska priča, da se radi revizija metodologije, jer
kao i u svim drugim oblastima, ukoliko ne radimo inovacije i ne proveravamo dokle se stiglo u svetu i šta možemo iskoristiti dosadašnjih iskustava, onda smo, što bi rekli, džabe krečili. Dakle, bolje da iskoristimo priliku i da probamo da vidimo da li se može ona postojeća metodologija iz 2013. godine unaprediti. Agencija je to, kaže, prepoznala, 2017. godine naručila studiju revizije metodologije bezbednosti saobraćaja za merenje indikatora. Jedan od, da kažem, firmi je naš fakultet koji se prijavio na taj tender, dobili smo i zajedno, da kažem, sa agencijom u nekoliko faza uspeli da pripremimo tu reviziju metodologije i sada se po toj praktičnoj metodologiji od 2018. godine biti mereni indikatori bezbednosti saobraćaja. Kao podsetnik, dakle, kako se krenulo praktično od 2013. godine, jedna kratka kronologija. 2013. godine u jesen smo merili samo indikatore bezbednosti saobraćaja koji se odnosili na sisteme zaštite, znači na pojaseve, dečja sedišta, kacige i tako dalje. Osim toga, mereni su indikatori koji se odnose na alkohol i dnevna svetla. To je bilo ono što je bilo mogućnosti izmeriti na osnovu raspoloživih, dakle, kapaciteta i sredstava i tako dalje i na osnovu tada definisanih ključnih indikatora. I s obzirom na to da je prepoznato u nastavku da bi trebalo proširivati i dodavati sve one prepoznate ključne indikatore iz 2013. godine iz te krovne, da kažem, metodologije za praćenje indikatora bezbednosti saobraćaja u Republici Srbiji, 2014. godine su je dodate brzina, 2015. godine su dodato zdravstveno zbrinjavanje, znači oni indikatori koji se odnose na zdravstveno zbrinjavanje, 2016. godine su dodati pešaci, 2017. godina je merila, dakle, sve ovo isto što je bilo 2016. godine, ali u vreme pripreme ovog rada još uvijek nije bilo završeno, pa nismo ovde na ovom slajdu to prikazali, jer se praktično 2017. završilo kraja decembra, a sam rad i priprema, dakle, za ovu konferenciju je bilo mnogo pre toga završeno. U svakom slučaju, 2017. je bila potpuno identična kao 2016. godina. 2018. godini, dakle, očekujemo da se prema toj revidiranoj metodologiji mere indikatori bezbednosti saobraćaja. Kako je rađeno uopšte, šta smo mi na fakultetu primenili da bi uopšte uradili tu jednu reviziju? Pripremili smo jedan postupak od 9 koraka koji je podrazumevao, dakle, da u prvom koraku prikupimo podatke o vrednostima indikatora bezbednosti saobraćaja i druge referentno literarnu građu u smislu naučnih i stručnih radova, kao i različitih izveštaja najeminentnijih institucija, kao što su Evropski savez za bezbednost saobraćaja, IRTEL i tako dalje. Nakon tih prikupljenih podataka izvršili smo proveru, odnosno validaciju postupaka merenja, u smislu izvora podataka, uzoraka i tako dalje. U narednom koraku je pripremljen opis za svaki od indikatora bezbednosti saobraćaja i predstavljen je njegov značaj u sistemu upravljanja bezbednosti saobraćaja, odnosno koliko svaki od tih indikatora može pomoći da se upravlja sistemom bezbednosti saobraćaja ukoliko se nešto sa njim radi. U narednom koraku smo sistematizovali sve te prikupljene podatke, ali prvenstveno za odabrane zemlje koje su bile definisane projektnim zadatkom i radili smo jednu sa naučnog aspekta, dakle, proveru, tako što smo primenili odgovarajuće statističke analize, ali koje su bile shvatljive i za naručioce, za nas kao izvršioce i za one ostale koji bi mogli da pročitaju ovu studiju i generalno došli do tih konačnih izlaza, odnosno do korelacija šta se dešava sa indikatorom bezbednosti saobraćaja, šta sa konačnim izlazima u tim odabranim zemljama. U šestom koraku smo prikupili i sistematizovali sve podatke i prednosti indikatora bezbednosti saobraćaja za Republiku Srbiju jer smo generalno imali sve podatke od 2013. godine, znači sistematizovano prikupljene strane Agencije za bezbednost saobraćaja i te podatke iskoristili da praktično korak 5 ponovimo, ali sad u koraku 7 za Republiku Srbiju, za podatke za Republiku Srbiju. Na kraju smo praktično u osnovnom koraku dali izgled načina merenja indikatora bezbednosti saobraćaja prema revidiranoj metodologiji i na kraju u 9. koraku dali predlog kako da se prati i izveštavaju indikatori bezbednosti saobraćaja prema ovoj novoj revidiranoj metodologiji, odnosno revidiranoj listi indikatora bezbednosti saobraćaja. Vidjet ćete, dakle, u nastavku
kako smo radili, odnosno ja se neću previše zadržavati na svakom indikatoru, njih ima preko stotinak, dakle koji se prate i analiziraju svake godine. Ja ću samo na primjer ono što je svima shvatljivo razumljivo, dakle na primjeru sigurnosne pojase kako smo sproveli tu analizu za odabrane zemlje koje vidite na slajdu, dakle za određeni broj godina prikupili smo podatke o apsolutnim pokazateljima, odnosno broju poginulih, njihovom javnom riziku kao i procentu upotrebe sigurnosnih pojaseva i praktično izračunali odgovarajuće korelativne veze između dakle, konačnih izlaza i ovog indikatora koji se zove procent upotrebe sigurnosnih pojaseva. Ovdje pre toga možete vrlo jednostavno i lako da vidite da u posljednjih godina u svim ovim razvijenim zemljama je procent upotrebe sigurnosnih pojaseva blizak 100 ili da kažem od 95 pa na gore, što u Republici Srbiji još uvijek nije. Dakle, daleko zaostajemo od ovih najrazvijenijih i iako smo, kad smo počeli, bili u crnom ispod 70, sad smo prešli iz tog crnog u nekih 75-6%, znači da se gledaju samo vozači, suzači ili samo prednje sedišta, pričamo o tim indikatorima bezbednosti saobraćaja, još uvijek je to daleko, daleko od onog koliko bi trebalo da bude naš zajednički cilj, a jedno je cilj nacionalne strategije za bezbednost saobraćaja. Prema tim svjetskim iskustvima, da kažem prema ovim odabranim zemljama, mi smo praktično za ove pokazatelje koje vidite izračunali koeficijente korelacije, odnosno determinacije sa odgovarajućim nivom značajnosti. Dakle, jedan skup podataka cifara koji većini vas ne mora ništa da znači, ja ću vam samo reći da ovaj znak minus ispred koeficijenta korelacije označava vrlo jednostavno da što mi je veći procenat upotrebe sigurnosnih pojaseva, manje mi je poginulih na putu. Ako bi bio plus, to znači da što mi je veći broj upotrebe sigurnosnih pojaseva, više ljudi će da mi gine. Znači ovdje je praktično odličan pokazatelj, znači što više imam pojaseva na putu, manje imam poginulih na putu. Zato stoji od minus. A inače cifra je bliska jedinici, kao što vidite, kod nekih zemalja se kreće, zavisi se opet da kažem od indikatora koji se posmatra da li je javni rizik, da li se radi o poginulim, odnosno povređenim i tako dalje, u svakom slučaju vrlo visok blizak jedinica. Znači da je izuzetno jaka korelativna veza, što opet, s druge strane, prevedeno na srpski jezik, znači da jako utiče upotreba sigurnosnih pojasa na stanje bezbednosti saobraćaja, odnosno na to da li će ljudi ginuti i da li će se događati saobraćajne nesreće. Znači što je ovaj koeficijent? Dakle, blizak nuli, uticaj manji, što je blizak jedinici, uticaj veći. Praktično, veoma jaka korelativna veza je veoma jak uticaj. Za Srbiju smo sproveli isto ova istraživanja, ali s obzirom da imamo podatke samo za nekih 5 godina, može se vidjeti ovdje da su podaci prilično dobri i da pokazuje smjer negativan, postoje korelativne veze, ne toliko kao što su u zemljama koje su najrazvijenije, iz jednog prostog razloga naše opravdanje za celu ovu priču je bilo to da kod nas ne utiče samo pojas na stanje bezbednosti, saobraćaja, nego mnogi drugi aspekti i da bi u nastavku dakle, trebalo raditi jednu višestruku regresiju, jednu višestruku analizu koja bi obuhvatila uticaj više faktora u isto vrijeme. To je ono što, jer generalno nijedna mera nije usamljena i ne može se samo jednom merom utjecati na bezbednost saobraćaja, nego mi paralelno možemo da sprovodimo i kampanju za pojase, da utičemo na brzinu i na alkohol i tako dalje. Sve to zajedno daje bolje stanje bezbednosti saobraćaja. Koje su to bile sistematizovane izmjene u revidiranoj metodologiji? Ovdje možete vidjeti na ovom slajdu, ja neću sve detaljno čitati, ali reći ću vam da su indikatori upotrebe zaštitnih sistema kod djece doživjeli određenu izmjenu kod dana u sedmici, zbog toga što je do sada su vršena merenja vikendom, a u nastavku će biti merena radnim danima. Razlika je i kod upotrebe zaštitnih kaciga kod votočkaša, koje je također zajedno sa ostalim indikatorima bila merena u proleću i jesen. Od 2018. godine prema revidiranoj metodologiji trebalo bi da se kacige, odnosno upotreba kaciga, mere u letnjim mjesecima. Što se tiče dnevnih svjetala, promjena je da se u nastavku ne trebaju meriti dnevna svjetla, jer su svi
istraživanja pokazala da skoro da nema utjecaja ono što smo mi do sada utvrdili, ali smo postavili tamo jednu malu napomenu i da kažem plus notu kako samoj agenciji, tako i svima nama, da bi kod naredne revizije trebalo dakle, ponovo preispitati mogućnost dakle, merenja upotrebe dnevnih svjetala. Pored toga, dakle, promjene su i u indikatorima koji se odnose na vozilo, put i zdravstveno zbrinjavanje, prvenstveno u definisanju intervala merenja, jer prethodno nije bila definisana periodičnost u prvoj metodologiji, znači da se recimo indikatori koji se odnose na vozilo mere jednom godišnje, put jednom u dakle, 5 godina i oni koji se odnose na zdravstveno zbrinjavanje jednom u 3 godine. Dakle, kao zaključak ovog rada, da kažem našeg zajedničkog kolega iz agencije i nas sa saobraćajnog fakulteta, jeste da je revizija metodologije pokazala određene izmene u odnosu na ovu prvu našu verziju iz 2013. godine, ali da se očekujemo da na primjenom ove revidirane metodologije brže i kvalitetnije prikupljamo podatke o indikatorima bezbednosti saobraćaja, znači u većem uzorku i tako dalje, i da se ti podaci mogu kasnije iskoristiti vrlo jednostavno i lako da naravno sa poređenjem perioda od prethodno u Republici Srbiji, ali i sa ostalim međunarodnim podacima. Također, očekujemo da će ovi podaci kvalitetnije omogućiti praćenje stanja bezbednosti saobraćaja, kao i merenje dostizanja ciljeva koje smo dakle, definisali kako nacionalnom strategijom, tako i na lokalnim nivoima za one koji su to uradili. Sigurno je da je ova nacionalna metodologija moguće sprovoditi na svim područjem jedinicama, to je bilo definisano još i u inicijalnoj iz 2013. godine, revizija je to potvrdila i preporuka je da kada se mere indikatori bezbednosti saobraćaja za nacionalni nivo, da se onda meri na nivou policijskih uprava, ne da se ne ide na niže, nego na nivo policijskih uprava. I ono što većinu verovatno vas iz lokalnih samouprava interesuje, to je da su merenja moguća i dakle, preporučljiva, postoji preporuka kako od samog naručioca ove studije, tako od naših izvršioca, da se merenja obavljaju u nižim područnim jedinicama, dakle opštinama, lokalnim samoupravama, lokalnim zajednicama, gdje ko potiče, i da se mogu dakle, ta merenja prepustiti jednostavno tim lokalnim samoupravama uz korištenje odgovarajuće nacionalne metodologije. Što se tiče tog segmenta, merenja u lokalnim zajednicama, ono što bi trebalo predvidjeti, što smo zajedno sa kolegama iz Agencije za bezbednost saobraćaja, mi saobraćajnog fakulteta, dakle, predložili, to je da bi u nastavku trebalo pripremiti odgovarajući priručnik za lokalne zajednice u smislu praćenja indikatora bezbednosti saobraćaja na lokalnom nivou, zatim sprovesti niz seminara i obuka o značaju mogućnosti i samom načinu praćenja indikatora bezbednosti saobraćaja i konačno, dakle, nadgledati ovaj proces na nacionalnom nivou, dakle, bez obzira što bi eventualno neke od lokalnih samouprava pristale da to radi na lokalnom nivou i što bi bila dakle, naša preporuka, ipak na nacionalnom nivou bi trebalo pratiti dakle, kuda ide ovo, odnosno sama relevantnost prikupljenih podataka da se obezbedi da kažem, nezavisnost i tako dalje. I uz odgovarajući dakle, obuku posebnog priručnika očekuje se da bi praktično lokalne zajednice mogle detaljnije da prate svoje stanje bezbednosti saobraćaja i da definišu svoje planove, akcije, odnosno ono što oni imaju mogućnost da utiču u smislu unapređenja bezbednosti saobraćaja kroz svoje dakle, aktivnosti na lokalnom nivou. I to bi bio otprilike završetak ovog rada, odnosno ono što sam ja imao da ispričam vezano za novu metodologiju za praćenje indikatora bezbednosti saobraćaja. Zahvaljujem na pažnju.